Kada kupujete stan i ubede vas da uzmete najpovoljniji od svih najpovoljnijih kredita i čeka vas život kao u snu, ponekad vam se desi nešto što sigurno niste sanjali. Da vas probudi doboš. Ali ne taj. Uzeli su kredit i ne mogu da ga plaćaju i sada su u situaciji da moraju da izađu, a ipak su u njega uložili određene pare. Neće nikad dobiti onoliko koliko su uložili, a pritom će se naći na ulici. U toku 2013. na portalu se beležio konstantan rast broja oglasa, ali u jednom vrlo umerenom malom procentu od par procenata na mesečnom nivou, sve do trenutka drugog kvartala 2014. godine, kada smo zabeležili nešto veći rast. Hiljade porodica u Srbiji osetile su šta znači da Bog da imao pa nemao, u ovom slučaju stan. Iako bankari ne vole da pričaju o tome jer to negativno opterećuje poslovanje banke, samo na jednom od zvaničnih sajtova banaka očigledno je da su im milioni evra zarobljeni u oduzetim nekretninama. Postoje određeni predmeti koji po više od godinu dana su oglašeni na portalu. Da li još važi oteto prokleto? Ili, ako ima baš dobru cenu, nekako ćemo se izboriti sa prokletstvom. Doza zaziranja od učestvovanja na javnoj prodaji svakako postoji. Ljudi nerado kupuju stanove koji nose tako opterećenje. Ja imam zvaničnu informaciju iz Crne Gore da u Crnoj Gori ljudi jednostavno neće da kupe takve stanove jer smatraju da ono što se prodaje iz takve nesreće ne treba kupovati. Kod nas to ide, ali ne naravno onakvim tempom kako bi to banke želele. Ako je verovati medijima, Američki bankarski fond ne bavi se srpskim sujeverim. Naime, ovih dana pojavila se vest da će neko otkupiti teško naplative bankarske kredite. Ekonomisti objašnjavaju da su banke spremne da se reše ovih zajmova uz minimalnu nadoknadu, logikom bolje 20% u ruci nego 60% na grani. Ljudi su bezglavo uzimali kredite i u švajcarcima i u eurima na 20-30 godina, misleći da će imati zagarantov posao, misleći da će imati zagarantovnu platu. I mi sad skoro da nemamo ljude koji kupuju na kredit, nego imamo samo keš kupce i to ljude koji su dobili novac od roditelja, stekli iz nasleđa, iz ostavine i to je kraj priče. Ko je odgovoran za skupe kredite i jeftine obećanja? Ili ko su odgovorni što nam 30 godina nije dovoljno da otplatimo jedan stan, pa završimo na dobošu? Šta mislite koliko je njima potrebno da otplate svoje stanove?